Gospodine Vasiću, fudbalska škola gimnazijalaca redovno okuplja određeni broj dečaka, polaznika fudbalske škole, fudbalske igre zapravo. Evo, sada ste ovde u okviru Božićne škole, koja je jako popularna. Kako su vaše očekivanje i kako vi se to ocenjujete? Samo da naglasim da smo znači, sponsorsko udruženje gimnazijalaca, decom radim ja, Goran Vasić, i trener Nebojša Đorđević. Podeljeni smo u dve grupe dečaka, od 8 do 10 godina i od 10 do 12. Odziv je veliki, zadovoljni smo znači, što dečaci dolaze, rado učestvuju u školu. Najbitnije je da zavole sport, da se druže, da ponesu lepe utiske sa ove vrlo lepe škole i da kasnije neki dečaci i nastave aktivno da se bave sportom. Najbitnije je da se socijalizuju, da se odvoje kao što svi pričamo od kompjutera, ulice i da steknu nove prijatelje.